Ve, danas ćemo uspeti da pobedimo Dida. Hvala Mirza, evo Mirza mi poslao skoro 100 ruža, čoveče. Još jedna ruža treba. 20 sekundi. 19. Ja, najgore tako kad fali jedna ruža. A, evo ga. Mirza, je, sad te očekujem. Samo ne šaljite, čekajte još. I tako, moj dito. Ne izlazi toliko, vidim, smirite. Samo TikTok. Evo, sad možete šaljite ružice. Samo TikTok i fudbal i teretana. Igraćemo, Mirza. Šalji da vidim šta šalješ, bre, čoveče. Gde su dosta, nema ruža, daj nešto drugo. Pametno, ja išću ovde samo malo odmah, tako. Da Hvala, li Ale. pratiš zadu? Ne. Pa ti? Pomalo. Hvala šeha, brate. A? Ništa govorim za šehu. Ubi ti mene šaka, mamina. Dugo me nije bilo na ovom TikToku. Mogli bi da napravimo jedno meč ti i ja, kao kako to već ide da napraviš, ja to ne znam. Misliš? Ko napravimo, šta sad znam da ćeš da pobediš opet. Možemo ovako. Neoficijalno, ali dogovorimo, ja ću svojim ljudima govoriti i svojim i tako. Napravit ćemo Ok. neku reklamicu. Može. Kad želiš? Pa možemo kad hoćeš. Ne, u nedelju je dobro. Možemo u nedelju. Ajde, u nedelju napravit ću ja neku. Ne mogu više, nemam baterije. Dobra, ajde onda. A tu je 3%. ovako privatno. Pa, ako ti Dino da, nazove me nekad, slobodno pitaj, treba li ti šta, kako si Dino, znaš? Ja, nemoj čuj ako mi Dino dozvoli, pa Jesi Bože. čula? Jesi čula? Se posle kad dođe s posla. Pa zovte me, pa aj, pa ću ti objasniti neke stvari. Pet slobodan. Ha? I oko pet slobodan. Ne, imam trening. A, mi idemo posle negde. Ajde, Zove me ako... tamo. 7:30, 8:00 E, zove. to može. Eto, hajde čućamo se. Ajde, Ćao, uživaj pri... tužim te. Jebi ga, nemoj nedelju tad mahmuram. Pa mahmura, niješ mahmura tu 10 na večer.